ovu nedelju pre podne iskoristit ću u emisiji Šetam i pričam da posetim ovo lepo predivno mesto, stazu zdravlja na domak Jagodine. A planirao sam da u ovoj emisiji glavnu ulogu preuzme Miroljub Banduka, nekadašnji fudbaler i Jagodine, Radničkog i Kragujevca i Bora u nekom ranijem periodu, ali samo ću da ovoga puta kažemo njegovim aktivnostima posle bavljenja fudbalom. Miroljube, i dalje si ostao aktivan i to, ajde da kažemo da si u formi kao kada si igrao fudbal. Dobar dan svim gledalcima. Pa, jeste tako. Znači, posle fudbala to nisam ni sanjao, niti pomišljao, niti bilo ko da ću da se bavim planinarenjem. Eto, tako je to došlo do neke hemije između planina, visina i mene. Tako da u zadnjih nekoliko godina bavim se aktivno planinarenjem. Penjem velike vrhove, u principu po lokalu ide to malo manje, ali cilj mi je da na Balkanu, kao što sam dosad, znači od četiri vrha najvišlja, znači ja sam se uspeo na tri, nadam se da ću i na četvrti, a cilj mi je i poenta svega da bude negde maja meseca uspon na Severni Atlas, vrh Severnog Atlasa u Maroku, u Africi, koji je najveći vrh Severne Afrike, i mislim da je to dosta za ove godine i za sebe. A evo, ljubav prema sportu. Ti si malo te ne preneo i na... Da, unuke. Mi smo tu svakog vikenda. Uglavnom, kad je vreme dozvoli, mi smo ovde na stazi zdravlja. Polako i oni kreću nekim stazama koji će, vidjet ćemo na kraju šta ovo ono, ali imaju dosta talenta i dobro je njima, dobro je meni. Verovatno ne bih ni ja toliko išao na ovu stazu da nije njih. Evo sada ćemo se uveriti upravo u reči Miroljuba Banduke o talentu male Katarine koja ide u prvi razred i koja najviše voli koji sport? Gimnastiku. Evo Katarina, možda kada to kažeš, reči su suvišne jer odmah možemo da vidimo koliko ti voliš gimnastiku i koliko si ti maltene samouka naučila nešto i koliko imaš snage u maltene 7 godina. Pa evo, hoćeš li nešto da demonstriraš na kojoj spravi? Ajde da pogledamo Katarinu koja polako ide da nam pokaže. Ovo je samo dolazak do ovog razboja. Evo, koliko to samo snage treba, a koliko ima snage sedmogodišnja Katarina. Koja bi verovatno želela da se bavi ovim sportom, međutim za sada koliko znam ne postoji gimnastičarski klub u Jagodini, ali normalno na časovima fizičkog i zdravstvenog vaspitanja ima ovih vežbi. Katarina, a sada ja sam video i ukrao sam onu vežbu koju su ti radile i kada si se penjala na... E, tako, odmah znaš da se radi o tome. I dalje, gledamo malu Katarinu koja... A nije ovo prvi put, zato možda i sada ide malo teže, ali ovo je sigurno četvrti, peti put da Katarina radi ovu vežbu. Odlično, odlično Katarina. E sada, još jedno pitanje. Ukoliko ne postoji tu sada mogućnost da se baviš gimnastikom, koji je tvoj sport broj 2 kojim bi mogla da se baviš? Atletikom. E, zato tu mogu da te zamolim da odredimo stazu neku desetak metara, samo malo da zašprintaš, da vidi kako samouka Katarina
potrči 10 metara, pa evo, neka bude to da odredimo, evo, sad možda će i deka tu da ti pomogne. E. Evo na gore kako će da... Ajde, samo za sprinta i da vidimo kako će to... I, na po... I nazad. Eto, tako za početak je dovoljno, a tu su treneri da, da isprave i da kažu ovo je bilo dobro, ovo ne valja, ovo treba uraditi ovako i ovako. Pa hvala lepo na izdvojenom vremenu bandukama iz Jagodine. Evo, nadam se da smo se uverili kako je lepo ovako snimiti ove kadrove sa ovim mladim ljudima, mada i Đorđe je tu koji se bavi nekim drugim sportom. Đorđe, bavim se košarkom. I već koliko treniraš? 2 godine. 2 godine. Ti znaš, Đorđe, da možeš i da, ukoliko budeš uspešan, da kod ujaka odeš Petra u Ameriku na, na, na školovanje, a i na bavljenje ovim sportom. Znam, jako bih htjela. Eto, ja verujem da će Đorđe da se ispuni ta želja. Hvala vam lepo još jednom i ništa, da vam poželim puno uspeha i da se sve vaše želje u životu ostvare.